su, Bože, tu je možda iz dana u bolji. Ko mi ubi pticu moju, milog Bebaćana? Jadovao, Bog mi dao, svu godinu dana. U polju mu ne rodila šeničica zlatna, a na domu ne imao ni krpice platna. Ne, grlio milu svoju, ne bilo bez mane. Jes, baš želim, pa nek više ne mori ga ćane. Kako hitra izgovori i ubrisa lice, jer ga suzama rasiše do dve ljubičice. A ljato je žalostivno i silno prvo. Zveli krili da odnese nevoljeca. Dobroveče, Zora moja. Daleko da ne tošu, ti baš vredna. A šta šiješ? Bratu mome pošu. I mama se zagledao u prste joj mame. Nije čudo, ružo moja, što te ocu upala. Pa kad si mi vredna tako, da ti nešto dadem, jedno krasno pero, evo tu da baš i vadem. Sa šubare pero skide u srebrna grana. Sinočke sam baš ubio nečije kaćana. Još delija mi ispriča zbitije lagano, a devojka cihnu jasno, cihnu uzrhtano. Jo, žalosna, ti si dakle, što mi pticu svlada. Ali ovdje sam teško tebi, vako klela mlada. Kulovi pticu moju, milog Bebaćana, da Boga se oženio kroz godinu dana. U polju mu se vud rodila šeničica zlatna. A uvek imao tušta glatka platna, taj grlio milu svoju, bila mu bez mane, i lovio kad god hoće krila te gaćane. Tako je cura, a momak je stisko oko baza, celivo je usne slatke, razumoj glas. A ja više ne slominjem goluba i krila, da se samo da mi reknem šta je dalje bilo. Nije prošlo, verite mi, ni godina dana, golubica odletela kod svoga gaćana.